Čujem da je Vladan Vasić sinoć rekao na regionalnoj da je sad ovde lepo, ne znam šta je lepo. Lepo je u smislu da nema vode i nema rupa, ali nema ni ovog drveća. Radovi su stali, a ovo stoji. Šta je ovo? Kažu da se ne zna čije je ovo. Evo, pogledajte. A ovo je biblioteka. Ne razumijem što nije. Počelo i stalo. Kaže, postoji zabrana. Deca od ponedjeljka idu u školu. Sad će i ovde da idu, ograde nema.